Ja bih najprije da se zahvalim vama svima koji ste došli na ovu promociju, da se zahvalim vama svima koji ste imali snage da pročitate knjigu i da dođete i da govorite o njoj. Ja o knjizi neću govoriti. Ona je vaša, ona više nije moja. Ali iz poštovanja prema vama ipak ću nešto reći. Pre 26 godina, kada je skoro sva Srbija bogotvorila jednog čoveka, i bogotvorili ga svi Srbi, levo od Rine, na one strane. I u njemu prepoznavali novog cara Dušana, Lazara, Karađorđa, ja sam poveo jednu grupu jeretika, koja je te 90. godine za tog čoveka javno kazala da će upropastiti Srbiju i da je u pitanju čovek koji je najveća nacionalna nesreća u celokupnoj našoj istoriji.